U ovim trenucima muzika da ili ne, to je veliko pitanje kakva, ali otac Stevan je imao sjajnu poruku na početku kad je bio gost. Tako je, reče otac Stevan, mi smo narod koji ima muziku i za sreću i za tugu. Baš takva je bila i muzika Tome Zdravkovića. Mnogi danas kažu evergreen. A evo nas ovde za trpezom Tominog zavičaja. Dođite, Staniša i Nikola sa nama. Staniša Cvetanović, Nikola Stevanović i normalno Pečenjevce, a kako drugačije. Mnogima prva asocijacija je danas na Tomu. Njegov život, njegovu sudbinu i njegovu kafanu. Jeste. Toma je naš Pečenjevčanin sa kojima se ponosimo. I otvorili smo restoran u znak poštovanja i sećanja na našeg Bojana. Ona se zove Tomina priča. Tomina priča. Dobro. Hoće to biti, šta ste rekli, renoviranje u toku i sprema se eventualno muzej? Muzej se sprema u Tominoj kući, a uradili smo pesmu i spot za Tomu. Zove se Toma centar sveta. Mogu gledalci na YouTube-u da nađu. Da, na YouTube-u može da se nađe. Znači, lepa pesma, lep spot. Je li tamo baš sve u znaku Tome Zdravkovića? Jeste. U našu kafanu je sve u znaku Tome. Znači, kompletno. Kako je uopšte krenula ta inicijativa o obnovi, o ovom radu, o čuvanju, naravno, sećanje? Inicijativa je krenula, Toma je naš, to trebamo da se sačuva. Da se sačuva, da se iskoristi, da se vidi, da se čuje. Da se pre svega zna odakle je. Baš tako, baš tako. Da se vidi njegov rodni kraj. Nikola, pretpostavljam da tu mnogi vaši specijaliteti nose ime po tom ili tako. Tako je, tako je. Imamo veliku pljeskavicu, naš specijalitet koja nosi ime našeg velikana Tome Zdravkovića. Inače, Tomina pljeskavica, to je jedan od naših specijaliteta, punjena sa mekim punomasnim sirom, pečurkama, zapečena od ozgo pančetom i kačkavaljem. Jesi ti kriv bio za to, Nikola? Pa, pomalo možda da. To je Tomino predjelo. Karakteristično da sve namirnice potiču sa seoskih domaćinstava, počeva domaćeg sira, kajmaka, vešalice, sprže. To je naša domaća pita. Junići repovi svakog dana na meniju. Svinjska rebarca. Je li to nešto što je onako karakteristika i podneblja, nešto što ljudi vašeg kraja vole? Za jug Srbije zapravo. Da jedu kako im izgledaju u stvari dani od doručka, ručka i večera. Da, da. Tako. Staniša, imamo li možda ideju, kad već govorimo o Tomi Zdravkoviću, o kafani, o hrani i tako dalje, šta je on možda najviše volio da jede ili šta je eventualno i gosti danas kod vas najviše traže, na primjer? Tome je najviše volio da jede ljutu pljeskavicu. To je bilo njegovo. Da, ljutu pljeskavicu. A danas vaši gosti? Najviše ide Tomina pljeskavica. Upravo to, da. Imate i neku poslasticu, sigurno, za one mlađe koji će svratiti. Imamo domaća baklava, tolumbe, sitni kolači. Sve je onako naše, tradicionalno. Domaće. Slike na zidovima, vjerojatno Tomine. Uvek, uvek. Muzika koja ide. Uvek je Tomina tu. Je se svira nešto osim Tominih pesama? Pa svira se i nešto, ali uglavnom je Tomin. Bogu hvala, ima toliko pesama. Da. Hvala vam. Hvala ljudi. Čuvajte, nastavite da čuvate seću. Hvala vam. Prijetno. Hvala najviše.